Poštovanje, moje ime je Žarko Petrović, a ovo je Psihološko savjetovalište. Danas bih hteo da porazgovaram o najčešćem pitanju kako da se izlečim i zašto smatram da je to pitanje potpuno suvišno, nepotrebno i zašto čovjek ne treba to da se pita. Odnosno, kada se pita, treba jednostavno da odustane od tog pitanja, jer to dokazuje da prvo čovjek koji uspe nešto da reši u prvih 6 meseci, on može sam sebi da pomogne. Posle tog perioda najčešće je potrebna psihoterapijska pomoć, tako kaže praksa, i ispostavilo se da je to, da važi ona krilatica da drvo se na drvo oslanja, čovjek na čoveka. Mi ne možemo sami sve da prevaziđemo, tako da je nekad psihoterapijska pomoć neophodna. Za one koji žele da se bave samo pomoć ili uopšte u psihoterapijski proces, a insistiraju na tome šta da radim da bi mi bilo bolje, ne shvataju suštinski problem neuroze. Neuroza nije stvar koja se stvorila nekim radom ili da je ona se nametnula, već je to psihički konflikt najčešće, znači sukob dve stvari. I kada se već desi konflikt, tada je već kasno da se on sprečava. Zato, ako dođe do sudara i izađete iz automobila i kažete, ok, šta da radim da se ovo poništi, vi ne živite uopšte u ovom vremenu, mislim, jedino vremeplov neki da nađete pa da se vrate nazad. Ne može sve da se nešto radi da bi se po svaku cenu sprečilo, zato što se neuroza desila i tog trenutka mora da se pristupi neurozi na način koji ona zahteva. Ona je psihički problem i najčešće, odnosno veoma često, taj psihički problem je posledica konflikta psihičkog i aktivacije mehanizama odbrane. Pošto su mehanizmi odbrane, pričali smo, čini mi se, u jednom videoklipu, pošto su mehanizmi odbrane nesvesni, ti ne možeš da utičeš na njih. Znači, nesvesni. Šta ja da radim je svesno. Znači, šta god svesno radio, neće da utiče na nesvesno, jer se on aktivira pre nego što svest bilo šta uradi. To vam je jednostavno kao da pitate svešteno lice ili monaha šta da radim da osetim ljubav Božiju. Pa mislim, on ti kaže, moli se, budi dobar, radi na svojim vrlinama, odrekni se grešnih misli, čini, posti, dolazi u crkvu, slavi slavu, budi čovek. Ali čovjek može sve to da radi i apsolutno da ne oseti prisustvo Božije. Apsolutno je moguće da ništa ne oseti. Tako da, ovo su stvari koje ti treba da radiš i eventualno će da dođe do ovog. Ili šta da radim da verujem u Boga, mislim. Jeste pitali nekad svešteno lice? Ili isti princip, samo obrnuto. Neću da verujem u Boga dok mi on ne dokaže da postoji. Ne verujem da sedi Bog tamo negde i kaže, ovaj izazov ću da prihvatim, sad ću da mu se pojavim. Tara! Mislim, jednostavno to ne funkcioniše tako. Pa i neuroza slično funkcioniše, po principu da ona neće ni da se dokazuje, neće ni da reaguje na činjenice i realnost. Ona je psihički problem, ona je subjektivna i ona se dešava u našoj glavi. Neke neuroze, hvala Bogu, kao što je, na primer, panika koja je vezana za lupanje srca, telesne senzacije, one su jako zgodne za biherono-kognitivne koncepte, gde kroz biherono-kognitivnu terapiju čoveka informišeš, daješ informaciju, on usvaja činjenice, testira ih sa realnošću, hoda u stepenice, vidi da mu se digne puls, nije umro, neće da padne u nesvest i preko tog koncepta se skupi hrabrost, probija se, uđe se u strah i adaptacijom strah nestane.
I to je potpuno legitiman put i mnoge neuroze reaguju tako, zato se sve psihoterapije, to je moje intimno ubeđenje, da i kognitivno-behavioralno analitičke, transakcioni, gestalt i pozitivna psihologija, sve terapije mora da krenu od simptoma, od površine. Ajde to malo da regulišemo. Nakon toga se specifikuje svaki terapijski proces, ide na svoju stranu, a razlog što sam ja izabrao analitičku terapiju kao okvir za rad sa teškim neurozama, a behavioralno-kognitivnu terapiju rad za ovaj prvi deo koji je nužan i odličan, jeste što mnoge neuroze, ove što ih nazivaju teške neuroze, a to je, na primjer, depersonalizacija, derealizacija, obsesivni poremećaj, obsesivno-kompulzivni poremećaj, panika, agorafobija i to ove teže varijante agorafobije, duže koje traju, rezilijantne, otporne neuroze. To su sve neuroze gde mora da se ide i na taj izvor, koji je u nesvesnom, da se vidi o čemu se tu radi. I analizom, spajanjem, osvešćivanjem sadržaja, uviđanjem nekih pogrešnih ubeđenja, odnosa ili zašto neki stav egzistira u mojoj glavi, pa povežem sa prošlošću i situacijama koje se dešavale. Kroz taj uvid, osvešćivanje i sticanje alata da se barata tim, dešava se promena. A ne šta ja da radim. Znači, osim što može da se razmišlja, povezuje, pamti to što se čuje i trenira, odnosno analizira u slobodno vreme i ponovo sprovođenje iste te analize van psihoterapijskog procesa. A vežbe, tapkanje po glavi, potiskivanje nekih, to jest tapkanje nekih tačaka na licu da bi se osvestile, potisnute misli i tako dalje, ja u to ne verujem. Ne verujem u te tehnike i ako neko možda prorade, to je jedan mali broj ljudi, tako da nije legitimno da se propagira kao tehnika, jer jednostavno 95% ljudi neće uopšte da reaguje na to. Par tehnika stvarno pije vodu, ono što su sve terapije probale i svi terapeuti se slažu i stvarno ima solidnog efekta, jesu vežbe disanja, jeste relaksacija i tu sad još neke tehnike koje ja ne koristim, a verujem da su jako dobre, mogu da budu tipa vežbanje da se pogleda sa druge tačke situacija, onda za mnoge ljude koji imaju sklonost, glumljenje određenih uloga i menjanje uloga može da bude jako lekovito za psihu, onda rad u grupi isto za određene broj ljudi je jako lekovito. Sve to stvari koje su individualne i svako treba spram svojih potreba da tu stvar procenim. Ako vam se dopao video, lajkujte, šerujte, subscribeujte se, a mi se vidimo u nekom drugom video materijalu. Pozdrav!